Brza i pouzdana štampa su od vitalnog značaja za korisnike u radnim grupama i korporacijama. Kako bi zadovoljila te potrebe, Konica Minolta je predstavila dva monohromatska laserska štampača, Page Pro 4650N i 5650N. Ovog puta pažnju ćemo posvetiti, uslovno rečeno, slabijem modelu. Page Pro 4650N je opremljen najmodernijim Emperon kontrolerom koji radi na 500 MHz, što uz ugrađenih 128 MB memorije i gigabitni mrežni priključak garantuje vrhunske performanse i kvalitet štampe. Ovaj model je u stanju da isporuči 34 stranice teksta u minutu, dok mu je maksimalna rezolucija zavidnih 1200x1200 dpi, što rezultuje oštrim tekstom i grafikom. Važnu opciju kod ovog modela predstavlja bezbednost, koja se ogleda kroz upotrebu alfanumeričkih šifri pri štampanju dokumenata, čime se izbegava da podaci dospeju u pogrešne ruke. Takođe je funkcionalnost na visokom nivou s obzirom da na štampaču postoji dodatni USB priključak za prenosive memorijske uređaje. Tako je moguće bez upotrebe računara odštampati PDF, TIFF ili JPEG fajlove. Page Pro 4650N namenjen je srednjim i većim radnim grupama, a njegova integracija u postojeće IT okruženje olakšana je prisustvom pomenutog Emperon sistema. Pomenut ćemo i da ovaj štampač podržava i najnoviji XPS file format koji je uveden na operativnom sistemu Vista.